Po mnogim anketama, jedan od najjačih utisaka u 2018. godini bilo je ubistvo lidera građanske inicijative SDP Olivera Ivanovića. Ni gotovo godinu dana kasnije odgovora na ključna pitanja nema. Beograd kaže da Priština ne sarađuje, Priština trasira svoje puteve istrage. A što o svemu tome misli Milena Ivanović, pitamo ju u ovom jutarnjem programu. Dobro jutro, hvala što ste došli u jutarnji program. Dobro jutro. Dakle, za nekoliko dana navršava se prva godišnjica od ubistva Olivera Ivanovića. Znate li vi sad više informacija nego tog 16. januara kada se ubistvo zapravo i desilo? Svakako da sada imam više informacija nego što sam imala tada u tom trenutku kad se sve to dogodilo. U proteklih godinu dana ja sam razgovarala sa puno ljudi, prikupila puno informacija, ali je sada zaista nezahvalno govoriti o tome. Ja sve te informacije koje dobijam uklapam u neku svoju sliku i pokušavam da na neki svoj način dođem do istine, ali eto, slušam ono što kažu istražni organi iz Prištine, naši istražni organi, pa eto, nadam se da će se istina, ako ne u ovoj, saznati u nekoj narednoj godini. Pa ko bi po vašem mišljenju na osnovu onoga što do sada znate i kako teče istraga prvi mogao da sklopi celu sliku organi u Prištini, ovi u Beogradu ili možda vi sa ličnom istragom? Ja ću možda zvučati, ne znam kako, ali ja mislim da ja imam najviše informacije u ovom trenutku i mislim da je meni najvažnije, recimo, da se sazna istina. Ja verujem našim istražnim organima prvenstveno, tako da eto, sačekat ću da vidimo šta će biti, da li ću doći do još nekih informacija, tako da smatram da istina ne može da se sakrije i mislim da će istina kada izaći na videlo. Da li su umeđu vremenu i vi dali iskaz, jesu li i vas pitali za svedočenje, sećanja neke informacije? Jeste, ja sam dala nekoliko iskaza. I na Kosovu i u Beogradu. Posljednji put sam ispitana u Beogradu na zahtev specijalnog tužilaštva sa Kosova, pošto ja nisam više dole i nikako nisam mogla, niti sam smela da odlazim na Kosovo, niti da odem u Prištinu da dam taj iskaz. I onda je tužilaštvo specijalno tražilo da mene ovdje ispitaju naši nadležni organi, tako da sam ispitana eto po treći put. Tako da ja sam uvek tu otvorena za svakoga ko smatra da mogu da imam neku informaciju koja može da pomogne da bi se ovaj slučaj rešio. Pre nekoliko dana najprej se pojavila, a potom je demantovana informacija, vest zapravo da je istraga proširena i da se traga za pet osoba koje su, kako su preneli prištinski mediji u vezi sa voždovačkim klanom i koje sugerišu da dokaza o ubistvu Olivera Ivanovića kao i motiva ima u Beogradu, odnosno u centralnoj Srbiji. Kako to vama izgleda? Kao neko skretanje sa teme ili kao dodatna inicijativa u prištinskoj istrazi? Pa u proteklih godinu dana ja sam čula milion priča i milion verzija o tome ko stoji iza Oliverovog ubistva i eto, imali smo hapšenja na Kosovu navodno zbog ubistva Oliverovog. Sada se pojavljuje pet novih imena i mislim da će, nažalost, da se nastavi to i u 2019. godini. Mislim da će da se koristi i zloupotreblja ova tragedija kako kome zatreba, da će da se pojavljuju neka nova imena. Mislim da to nije u redu i mislim da kogod stoji iza tih priča, treba da stane i da svi zajedno se angažujemo, i Priština i Beograd i svi ljudi koji eventualno mogu da imaju informacije i ti stranci koji mislim da su jako značajni i da imaju jako veliku ulogu u svemu tome, da svi dođemo do istine i da znamo ko je pucao 16. januara u Olivera, jer mislim da je to važno za svakog od nas. Da, ta mogućnost zloupotrebe zapravo, ako sam dobro razumela, je razlog zbog kojeg nećete biti 16. januara na tom protestu zakazanom u Kosovskoj Mitrovici. Protest je zakazan u Beogradu 16. januara. Ja neću naravno ići na taj protest. Ne bi išla kogod da organizuje taj protest. Mislim da to nije u redu i mislim da se tragedija jedne porodice koristi u političke svrhe. Oliver je 3,5 godine bio zatočen. Ja samo postavljam pitanje zašto narod nije bio tog dana na ulici, tih godina na ulici, zašto narod nije bio 16. januara kad je Oliver ubijen na ulici. Mislim da su to bili neki pogodniji datumi da se pruži podrška. Možda bi se izvršio neki pritisak pa bismo možda danas imali imena ubica. Mislim da ovaj trenutak mi se ni malo ne sviđa, niti kontekst u kom se taj protest održava. Ja ću svakako, pored parastosa koji se održava na groblju sa svojim sinom u hramu Svetog Save, koji je Oliver inače jako voleo, da 16. januara u 8.15 odem i zapalim sveću.
svi oni koji osjećaju da treba da budu sa nama tog dana biće i mislim da je to pravi način da se oda počast tako velikom čoveku kao što je bio moj Oliver. Već sam vas jednom pitala i rekli ste mi da vam Kosovska Mitrovica ne nedostaje, da ste zatvorili ta vrata kada ste se preselili u Beograd. A da li je emocija drugačija sada u oči praznika i za vreme Božića? Jako je teško provoditi praznike u ovakvim situacijama. To su porodični praznici kada ste sa svojim najbližima. Koliko god ljudi, dragih prijatelja bilo pored mene i Bogdana, mi smo na neki način sami. Tako da i dalje me vežu samo ružna sećanja za Mitrovicu, nažalost, ali mi smo tradicionalno svake godine proslavljali Božić na Kosovu, tako da je to otprilike mi možda malo nedostaje u tom nekom smislu, ali Mitrovica više nije moj grad, niti će ikad to više biti. Vama najljepše hvala što ste bili moja gošća. Hvala vama na poziv.